Danas pravimo moju omiljenu voćnu tortu sa malinama. I od sastojaka za nju, za koru nam je potrebno 8 belanaca, 8 kašika šećera, 150 g mlevenih oraha ili lešnika i 1 kašika ili 25 g gustina. Za drugi fil nam je potrebno 8 žumanaca, 250 g prah šećera, 250 g putera, 1 bourbon vanilin šećer i za treći deo nam je potrebno, imamo 350 g malina, 2 kašike šećera, 1 kašiku ili 25 g gustina i 50 g putera, a također ćemo umutiti i 1 šlag kremu. Pa ajmo sada i da pređemo na pripremu. Na samom početku ćemo skuvati fil od malina. U ove maline ćemo staviti 2 kašike šećera. I sada kada su nam se maline ovako otopile, u međuvremenu ćemo samo da ovu kašiku gustina pomešamo evo sa 3 kašike vode. I sada ubacujemo ovaj gustin, pa miješamo. Evo, krema nam se već fino zgusnula i ono što ćemo na kraju da joj uradimo, ubacit ćemo 50 g putera. Dobro ćemo samo da promešamo dok se puter ne istopi kako bi ona bila svilenkasta. I sada ćemo samo da je preručimo u jednu činiju. Prekrićemo je samo ovako providnom folijom. I ona je spremna. Ide na hlađenje. A u međuvremenu ćemo umutiti 8 žumanaca. Dodat ćemo im 250 g prah šećera. I dodat ćemo 1 bourbon vanilin šećer. Umutit ćemo penasto. I ovaj fil kuvamo na pari. Čujemo ova žumanca. I prelazimo na kuvanje. I ovako ćemo naravno povremeno da miješamo ovaj naš fil. Ovo je trenutak kada ćemo dodati i puter. Nastavljamo sa kuvanjem i miješanjem, a se vraćamo na pripremu kore. A u međuvremenu dok nam se fil kuva, ja sam također uključila i rernu i sada ćemo da umutimo belanca. 8 belanaca, 8 kašika šećera, mutimo ih penasto. Belanca su nam se fino penasto umutila i sada ćemo im dodati orahe, gustin. Lagano ćemo sada špatulom da ih pomešamo kako nam ne bi pala i kako bi ostala i dalje vazdušasta. Sada ćemo samo da ih preručimo u plet. I sada ćemo da preručimo koru. Od ove jedne kore ćemo dobiti 3. Ukoliko želite veću tortu, u tom slučaju slobodno poduplajte meru. Sada ćemo samo dobro da je poravnamo ovom špatulom do svih krajeva. I ne želimo da ova kora bude previše debela. I ona sada ide u rernu na nekih 15 minuta na 180 stepeni, ali naravno to opet zavisi od vaše rerne. Ukoliko vam je rerna jača, može da bude i 10 minuta.
A u međuvremenu naš fil izgleda ovako. Naravno, vi možete ovo sve odvojeno da radite. Ovo je najbrži proces pravljenja. Naravno, posle trebamo da sačekamo samo da se filovi ohlade, ali vreme provedeno u kuhinji u ovom slučaju je stvarno minimalno. Kora nam je pečena. Samo ćemo je preručiti na ovu rešetku da se ona dobro ohladi i samo ćemo je sada preručiti na opačke. Ostavljamo je da se ohladi, a onda ćemo i da skinemo papir. I sada ćemo samo polako i nežno da skinemo ovaj papir. I koru ćemo sada takođe dobro da ohladimo. A onda ćemo da je prerežemo na ovako 3 dela i tako ćemo da filujemo ovu našu tortu. U međuvremenu nam se i fil od žumanaca skuvao. Znači, kada dostigne temperaturu od 70 stepeni, znamo da je kuvan. Sada samo trebamo da ga ohladimo i onda možemo da slažemo našu tortu. I sada kada nam se kora dobro ohladila, samo ćemo da je prebacimo ovako na dasku. A zatim ćemo i da je prerežemo na 3 jednaka dela. Uopšte nije bitno, iako nisu jednake, zato što će se sve to pokriti. Neko bi sada uzeo lenjer pa sve ovo lepo izmerio. Ja to neću raditi. Ali, kao što vidite, super smo je prerezali. I sada ćemo jednu šlag kremu, ima 40 grama, da umutimo i 50 ml mleka. I ovo ćemo sada da umutimo u čvrst šlag. Evo vidite, šlag nam je tako čvrsto umućen. Nemojte mu dodavati više mleka, jer je i poenta da ovaj šlag bude ovako čvrsto umućen. I sada prelazimo na fil. Sa istim ovim metlicama od šlaga ćemo umutiti naš prohlađeni fil od žumanaca. I sada ćemo mu dodati ovaj umućen šlag. Fil nam je lepo umućen, krema. I sada ćemo samo da umutimo još jednu kesicu šlaga i filujemo našu tortu. I sada ćemo na kraju samo još jednu kesicu šlag krema da umutimo sa 100 ml hladnog mleka, naravno onako kako vama piše na kesici. I mutimo ga. Evo ga, šlag je takođe lepo umućen. I ono što ću ja sledeće uraditi, ja ću sve ove filove da prebacim u vrećice. I sada je došao onaj najlepši deo kada slažemo. Uzimamo prvu koru i prvo ćemo staviti ovaj žuti fil. Gde nismo stavili ćemo samo malo popuniti još. Zatim ide fil od maline. Sada stavljamo šlag. Šlag stavljamo samo onoliko da prekrijemo malinu, ništa više od toga. Naravno, gde nam je potrebno, tu opet dodajemo.
Ovo je jedna od retkih voćnih torti koja može da ide i ispod fondana. Stavljamo sledeći sloj. Sada stavljamo i poslednji sloj, ali preko ovog poslednjeg sloja ne idu maline. Samo ćemo staviti fil. Ja volim da je ostavim baš ovakvu kakva jeste. Rustična i savršena. Samo što uradimo, to je da sve ove ivice ovako poravnamo, to jest da ih lepo zatvorimo. I ono što na kraju volim da uradim sa ovom tortom je premažem sa tostiranim listićima od badema. To je daje baš onako poseban ukus. Iz tog razloga i kažem da joj nije potrebna nikakva dekoracija. Naša torta je samo premazana onim ostatkom fila, zatvorili smo sve ivice, stavljamo je na hlađenje, a umeđu vremenu ja ću samo da istostiram listiće badema i stavit ćemo preko nje i to je to. I ovako ga konstantno mešamo jer ne želimo da zagori, ali želimo da dobije onaj crunch efekt. Možete i da ih izostavite, ali oni daju jednu posebnu notu ovoj torti. Konstantno ih mešamo i za koju sekundu ćemo ih ugasiti, jer su oni već dobili ovu lepu boju. Ćemo ih ovako preručiti u jednu činicu kako ne bih dodatno goreli u tiganju. Znači čim dobiju boju, nemojte ih više zadržavati u topao tiganj, jer onda će se ugljenisati, zato što tiganj i dalje isijava toplotu, a mi želimo samo do ove mere da oni budu istostirani. I oni se sada hlade i spremni su za našu tortu. I evo ga, ovako izgleda naša torta. Ja sam je samo posula sa ovim pečenim listićima badema, pa ajmo sada i da je probamo. I ljudi moji, ovo je moja najlepša voćna torta ikada koja se ne pravi sa svežim voćem. Mogu slobodno da kažem da je u rangu reforme i moskvašnita. Eto, toliko je dobra. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i podelite ovaj video sa nekim ko je ljubitelj voćnih torti. Za početak ćemo umutiti ovih 5 žumanaca sa 10 kašika šećera. I dodat ćemo od ovih pola litre, dodat ćemo malo mleka. A zatim u sve ovo i ovih 6 kašika brašna. Zatim uzimamo šerpu i sipamo ovaj ostatak mleka. I ono što ćemo uraditi je da u ovo hladno i dalje mleko dodamo ovaj ostatak
koji smo napravili za fil. Još malo ćemo samo mikserom da ga umutimo. I sada palimo ringlu i kuvamo naš fil polako mešajući ga. Znači, bitno je da sve bude hladno kako se ne bi stvorile nikakve grudice. I sada ga mešamo dok se on u potpunosti ne zgusti. Jako bitna stvar kod ovog fila je da ga konstantno mešate. Nemojte ga ni na trenutak ostaviti bez mešanja, zato što u njemu ima brašna i on može da se zgrudva. Konstantno ga mešamo, ali ne kuva se dugo, možda nekih 5 do 10 minuta. Eto, na nekoj srednjoj temperaturi. Evo, on je počeo da se zgušnjava. Još malo. Znači, konstantno mešanje. To je to. Na kraju ćemo ugasiti ringlu i sada ćemo samo još jedan put da ga premutimo za slučaj da su neke grudice ostale. Brzinski, ovako. Kada radite fil sa brašnom, uvek, ako niste sigurni, umutite ga još jedan put mikserom. I sada ćemo da ga preručimo u zasebnu činiju. Evo, preručili smo ga u plastičnu činiju, jer se tako najbrže hladi. I samo ćemo ga ovako ušuškati providnom folijom, tako se ne bi stvorila ona kožica od ozgo. I stavljamo ga u frižider, a za to vreme pravimo koru. Imamo donju puslicu, imamo onih 5 belanaca i u tih 5 belanaca dodajem 100 grama šećera. Ovdje dodajem 1 kašiku sirćeta. Maštamo mikser i mutimo ga oko 10 minuta. Naša puslica, vidite kako je umućena, da stoji. I ono što ćemo sada uraditi, dodajemo još 100 grama šećera u prahu. Kako bi on zadržao tu svežinu, da bi ona što duže bila onako hrskava. Pogledajte, treba da bude ovako dobro umućena. Vidite kako stoji, ne mrda. Sada ovo prebacujemo na papir za pečenje i ide u redu. Sada je polako stavljamo na ovaj krug koji smo napravili. Znači, ona će biti obruč od 32 cm, da znate. Ukoliko želite veću, vi uvijek možete da povećate meru. To je da napravite duplo, ukoliko želite da bude četvrtasta ili u nekom plehu. Ovo je mera za 32 cm tortu. Prečnik. Ovaj trik sa šećerom u prahu je čini neverovatno hrskavom i korica duže ostaje onako, ne bude vlažna kakva ume inače da bude korica od ovakvih torti. A ja volim da ostane što duže onako hrskava i suva. Evo, na isti ovaj način pravim i čuvenu Pavlovu. Što je deblja, ona će se duže sušiti u rerni. A ova moja ide na 150 stepeni, sat vremena.
a onda je ostavljamo još 1 sat kada zatvorimo rernu, samo je malkica odškrinemo da se još sat vremena suši u ugašenoj rerni. Naravno, vi tu trebate da prilagodite vaše rerni, ali ovo je neki optimum i ovo onako kako sam ja čula da je najbolja temperatura za ovakvu vrstu kore. To je to. Fil nam se stegao. Sada ćemo ga mikserom umutiti. Zatim ćemo u drugu činiju umutiti omekšali puter. Imamo ga 250 grama. Sa istim ovim metlicama ćemo. I sada prebacujemo na ovaj fil. Ovu činiju ćemo također sačuvati, nećemo je prati, jer potrebno da podelimo. U jednu polovinu ćemo staviti orahe, a u drugu polovinu otopljenu čokoladu. Nam se lepo umutio i uzet ćemo polovinu i polovinu ćemo prebaciti, znači polovinu ostavljamo, a polovinu vraćamo u ovu činiju koja nam je bila od fila. Sada ćemo u ovu polovinu staviti 100 grama mlevenih oraha ili lešnika, po vašem izboru. Ja danas imam orahe. Vidite kako je lep i kompaktan. Sada ćemo oprati ove metlice i mutimo fil sa čokoladom. I sada ćemo u ovu drugu polovinu da dodamo otopljenu čokoladu. Kao što sam na početku rekla, ja ovdje imam pomešanu mlečnu i tamnu čokoladu. I ovo nam je drugi krem. Sada ćemo da filujemo tortu. Kora nam je osušena. Vidite kako je. Sa ovim korama moramo da budemo vrlo pažljivi, jer ona tako lako može da pukne. Evo ja sam je samo nežno ovako prebacila. I ovo sam samo stavila na tortu. I sada stavljamo prvo ovaj fil od oraha. Vrlo blage pokrete moramo da koristimo sada u ovim trenucima. I sada ćemo blago samo da razmažemo ovaj fil od oraha, da ga svuda rasporedimo. I sada stavljamo ovaj čokoladni.
lagano razmazujemo čokoladni fil. I sada ćemo samo još umutiti šlag i naša torta je gotova. I sada ćemo u 600 ml slatke pavlake. Moja nije ni malo zaslađena, znači nema ništa šećera. Dodajemo 200 g šećera u prahu. Znači dodajemo šećer u prahu. Mutimo. Sada kada smo šlag umutili, sada ćemo ga prebaciti u vrećicu za ukrašavanje i završavamo našu tortu. I kao po običaju, ja ovo sve prebacujem u ovu dresir kesicu i sada ćemo samo da preručimo. I ja sam se odlučila za jednu vrlo jednostavnu dekoraciju. Samo ćemo napraviti blage ružice od ozgo i to je sve. Ovako ćemo. Pravimo markizu, jednu vrlo jednostavnu tortu koja se tako brzo sprema. Svega nam je potrebno 20 minuta i cijela torta je gotova. Vrlo malo sastojaka nam je potrebno. Imamo 5 jaja, odvojili smo belanca i žumanca. Imamo 2 puta po 100 g šećera u prahu, malo mleka, 150 g čokolade. Ja sam pomiješala mlečnu i tamnu čokoladu. Imamo 125 g putera i ja ovog puta je praviti sa plazmom, a ne sa piškotama, jer mi se ta kombinacija pokazala kao mnogo lepša. I preko ide slatka pavlaka sa još 100 g šećera, jer je moja slatka pavlaka bez ikakvog dodatog šećera. Za početak ćemo čokoladu da ubacimo u jednu vrećicu, se ona fino otopi. Ovako ćemo je samo preliti sa vrelom vodom i ostavljamo je sa strane. Vremeno ćemo umutiti žumanca sa šećerom u prahu. Žumanca mutimo penasto. I sada smo u ova penasto umućena žumanca dodali puter, pa još malo mutimo. Naravno, puter nam je sa sobne temperature i sada ćemo da odsečemo samo vrh ove vrećice i ubacujemo je u žumanca i puter. I sada ćemo sve ovo dobro još jedan put da izmiksamo.
sada ostavljamo sa strane, a prelazimo na belance. I belance ćemo sada dobro penasto da umutimo. Belanca smo lepo umutili. Sada ćemo polako da prebacimo fil od žumanaca i čokolade, postepeno mešajući da nam žumanca ne padnu. Ovako. Dodajemo još. Ja ću sada prebaciti sve i onda ćemo samo blago još malo da umutimo mikserom. To je to. Naš kremasti fil je spreman. Nemojte se bojati, on sada izgleda ređe, ali će se on itekako stegnuti zbog čokolade koju ima i putera u sebi. I sada prelazimo na ređanje, u ovom slučaju plazme. A možete naravno da koristite i piškote. I ja ovdje imam 300 grama plazme, kalup nije 8 inči, sipat ćemo mleko. Ja neću ništa više dodavati u ovo mleko, a vi možete da dodate i malo ruma. I samo ćemo ovako blago da potopimo plazmu, nećemo previše, jer će ona svakako upiti sve ove sokove. I počinjemo da ređamo. I ređajte je ovlaš kako god vama odgovara, jer će to sve na kraju i da se spoji. Pišite mi u komentaru na koji način vi pravite markizu, ukoliko je pravite i da li vam se više dopada ova kombinacija sa plazmom ili ona klasična sa piškotama. Počinjemo da ređamo sa strane. Ova torta ne samo što je brza, već je vrlo dekorativna. Kao da ste se potrudili, a u stvari vrlo brza, vrlo jednostavna. I sada ćemo i samo ovako još negde popuniti na dnu ove dijelove. Sada ćemo samo da poravnamo i zatim mutimo šlag. Sada ćemo umutiti slatku pavlaku. Mnogo puta sam rekla da ja koristim mlečnu slatku pavlaku. Nema ni malo šećera u njoj i to je jedini razlog zbog kojeg ću ja dodati ovde šećer. Inače ga ne bih ni dodavala, a možete i šlag krem, možete i biljnu slatku pavlaku, šta god da vi želite. Ja imam 270 ml slatke pavlake i 100 g prah šećera i sada ga mutimo. I kao što rekoh, ovu tortu nije potrebno ništa specijalno dekorisati. Ona je sama po sebi lepa. Sada ćemo slatku pavlaku samo ovako staviti preko. Bez ikakvog specijalnog reda. I to je to. I evo ga. Moram da napomenem da je ova moja torta 8 inči, a ukoliko želite da bude veća, vi samo poduplajte meru. Ukoliko želite da bude onako od 10 inči, samo stavite sve duple sastojke. I ukoliko ste ljubitelj kremastih torti, probajte markizu sa plazmom. Verujte mi, mnogo je lepša nego sa piškotama.
I ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li ste ljubitelj čokoladnih torti. A podelite ovaj recept sa nekim ko je ljubitelj kremastih poslastica. Prva stvar koju smo uradili, znači odvojili smo žumanca od belanaca i sada prvo ćemo skuvati fil iz razloga da bismo imali dovoljno vremena da se ovaj fil ohladi, a u međuvremenu ćemo onda da pečemo kore. Sada u 10 žumanaca ubacujemo 250 grama prah šećera i jako je bitno da sve ovo sada dobro i penasto umutimo. Žumanca smo umutili toliko da postanu svetlo žute boje i sada stavljamo u drugu šerpu i kuvamo na pari. Znači sipali smo vodu u ovu veću šerpu s tim da ne dodiruje dno i ovo ćemo sada polako da kuvamo i uz konstantno mešanje kako se ne bi napravila kajgana, već kako bi se fil od žumanaca jako lepo skuvao. Sa sigurnošću mogu da tvrdim da je ovo jedan od najlepših filova. Fil bez brašna, bez pudinga, bez ičega. Jaja, puter, šećer i čokolada. Nema lepšeg. A i obzirom da su korice bez brašna, onda je ova torta, iako nekima deluje suva, najkremastija na svetu. Zato što se korica sa lešnicima u ovom slučaju toliko stope sa ovim filom i povuku tu neku sočnost da je to prava jedna fantazija ukusa. Uvek joj se radujem i uvek je sa zadovoljstvom pravim zato što znam da je svi sa pravim uživanjem jedu i ukoliko uz nju dodamo koju svežu jagodu pored ukoliko je sezona, pa to je pun pogodak. Ovako sada mešamo konstantno dok nam se fil skroz ne skuva, a pokazat ću vam i kada da znate da je fil u potpunosti skuvan. Znati da je fil kuvan. Pokazat ću vam kada stvarno bude kuvan, pošto još uvek nije skuvan, kada se dno vidi i kada možemo ovako da napravimo šare, kao i ukoliko povučemo prstom se neće vraćati i dno ove varjače bude čisto. To je jedan od načina. Drugi način je da koristimo termometar. Kada dostigne temperaturu između 72 i 75 stepeni, znači da su naša žumanca termički obrađena. Evo vidite, polako se fil zgušnjava. Ali je potrebno još da se kuva. Takođe, jedan od znakova da nam je fil kuvan je ovaj kada počnu da se stvaraju mehuri, ali još uvek nije, ovde je potrebno još nekih 5 minuta kuvanja i ajmo da izmerimo da vidimo do koje temperature smo sada došli. Ovaj fil stvarno nije komplikovan, samo je potrebno, eto, da budete malo pažljiviji, ništa više. Znači 61, da vidimo. I evo ga. Upravo dostižemo tih 75 stepeni kada znamo da su nam jaja kuvana. Ovo je moment kada ćemo dodati puter. Mešamo ga dok se u potpunosti puter ne otopi.
a zatim ćemo dodati i čokoladu koju ćemo takođe otopiti. Kuvat ćemo još malo dok se svi ovi sastojci ne povežu. I evo, puter nam se skoro otopio. Ovako ga samo miješate da bi se on u potpunosti sjedinio sa jajima. I sada ćemo dodati 4 štangle čokolade. Također, količinu čokolade ćete vi sami odrediti. Ukoliko želite da bude jače, možete da dodate i više. Ukoliko želite manje, dodat ćete manje. Naravno, kao i ovu kombinaciju mlečne i tamne čokolade. To je nekako po mom ukusu, ali eto, pustite mašte na volju i isprobavajte, zato što su ukusi različiti i svi mi volimo neke drugačije stvari. Ovaj fil je već sada toliko lep da bih mogla na kašiku da ga jedem. I kako znamo da je fil kuvan? Tako što su se stvorili ovi mehurići. Sada ćemo da ga preručimo u činiju i samo da vam kažem, kada je ovaj fil u pitanju i ova torta, nemojte žuriti, pravite je s ljubavlju i verujte mi, krajnji rezultat će vas oduševiti. Ako je date malo ljubavi, ona će vam uzvratiti još više. Budite samo pažljivi kada budete sklanjali ovaj fil sa vatre i vidite. Znači, kada napravite šaru, blago se vide šare i još jedna stvar kako da znate, evo da vam pokažem. Vidite da on stoji. Eto, to je još jedan znak. Sada ga preručujemo u plastičnu činiju. Zašto je plastična činija? Zato što je moje iskustvo govori da preručivanjem u plastičnoj činiji fil će se mnogo brže ohladiti. Da li je to istina, ne znam. Pišite mi u komentaru ako znate zašto je to tako. Fil je sada spreman da ide na hlađenje. Nije potrebno da se prekriva folijom, zato što se ovde neće stvoriti nikakva korica. I on sada ide na hlađenje. Ne znam da li sam vam pomenula, ali ajde da vam kažem, kuvala sam ga 45 minuta. Ringla je od 1 do 10 na broju 3. Znači na tihoj vatri 45 minuta. Pa eto, samo da znate optimalno zavisnosti naravno i od vaše jačine vatre. Ali ja sam ga kuvala 45 minuta, on sada ide da se dobro ohladi, a u međuvremenu ćemo mi da pravimo kore. I pre nego što počnemo da pravimo kore, prvo ćemo istostirati lešnik. Naravno, možete, ukoliko ne volite lešnik ili nemate lešnik, možete ovo isto da uradite i sa orasima. Zašto? Tostirani lešnik ili orah ispušta mnogo lepši ukus i daje mnogo puniji ukus ovoj torti. Eto, ukoliko ste u mogućnosti, samo ga blago istostirajte, prohladite, sameljete i onda smo spremni da pečemo korice. Ja ću nastojati da dobijem 5 korica i pravit ću je u okrugloj varijanti, zato što će ovo biti rođendanska torta. Ova torta je takođe vrlo pogodna i za razna slavlja, između ostalog je odlična ispod fondana, bilo kakve dekoracije, koje čvrste teksture i idealne je za sve vrste rođendana, tako da to je jedan od razloga zašto je ja uvek pravim, pogotovo za dečije rođendane. Omiljena mi je što zbog same teksture torte, a isto tako znam da mi nikada neće pasti. Neće biti nikakvih problema sa njom, može da podnese teške figure, može da podnese bilo kakvu vrstu dekoracije, a s druge strane je jako sočna, ukusna, kremasta, idealna za sve proslave. I verujte mi, niko neće odoleti ovoj torti. Evo vidite, on je polako počeo da hvata boju, samo još malkice.
Tostiranjem na ovaj način lešnika, on ispušta neka svoja ulja, pa će izgledati kao da je premazan uljem. Tako treba da bude i to je dobar znak. Su istostirani da samo možete da osetite miris ovih pečenih lešnika. Sada ćemo samo da ih blago prohladimo i onda ćemo da ih sameljemo i prelazimo na kore. I prohlađene lešnike smo prebacili u mašinu i sada ćemo da ih sameljemo. Lešnice su samlaveni i sada prelazimo na kore. I sada mutimo koru. Ono što je bitno, ja sam odlučila da imam ukupno 5 korica, s tim da su 2 jajeta po jednoj korici. Sada ću umutiti za 3 korice, a onda ću dodati ostatak za još 2. Znači stavljamo belanca. Takođe stavljamo šećer. Mutimo. I belanca smo penasto umutili, vidite. Sada ćemo samo ovo da skinemo i onda im dodajemo lešnike i raspoređujemo u 3 pleha. Naravno, ukoliko želite da je pojednostavite, uvek možete da ispečete u jedan veliki ili 2, pa da je zatim onako režete na šnite, ali eto, ja pravim danas rođendansku tortu i ona će biti ovako. Ništa, samo špatulicom ovako blago promešamo kako belanca ne bi pala. Znači ništa više mikserom. I sada ćemo da stavimo ovako u obložen papirom za pečenje. Ja ovo ne merim, zato što uopšte nije bitno da li je neka za nijansu deblja ili ne. Bitno je da budu ispečene i da bude fila. Meni to stvarno, naravno, ukoliko vi želite, vi možete da mutite i koricu po koricu. Meni je ovo malo brži i jednostavniji način. Iz tog razloga ga ovako delim. I sada ćemo samo ovako blago da poravnamo ove korice i idu onda u rernu. A u međuvremenu ja ću da umutim još 2. Naravno, da bih dobili 5 korica, znači stavljamo 2 jajeta, 50 grama šećera i 50 grama lešnika. Ukoliko želite da pečete odvojeno, ukoliko pečete sve zajedno i mutite, onda ćete staviti ovako kako je napisano u receptu. I sad ove korice idu u rernu na 10 do 15 minuta na 180 stepeni, a u međuvremenu mutimo još jednu turu, još 2. I sada ponavljamo postupak dok nam se kore peku za još 2 kore jaja, to jest belanaca. Tu imamo 4 belanaca i 100 grama kristal šećera. Naravno, sve je oduzeto od onih 250 sa samog početka. Samo sam ga ja tako rasporedila. Vi možete da rasporedite, zavisnosti od toga
kakvi su vaši plehovi. I druga tura belanaca, evo da vidite, lepo umućena i dalje čvrsto. I sada sklanjamo mikser, a u međuvremenu su nam i kore gotove. Evo, samo ćemo ovo da očistimo, jer nećemo više mikser da koristimo. I dodajemo ostatak lešnika. Naravno, takođe ga opet onako fino, blago i nežno promešamo kako ne bi ispustili vazduh i kako bi se zadržala tekstura ovih umućenih belanaca. U međuvremenu su nam i kore gotove. Evo ga. Ukoliko niste sigurni, uvek možete onako jednom čačkalicom da proverite da li je ovo pečeno, što ćemo mi sada i uraditi. Evo ga, čačkalica nam je suva. Kod svih korica je tako. I ono što ćemo sada uraditi je da ćemo ih preručiti na podlogu. Stavit ćemo ih naravno da se hlade, a u međuvremenu ćemo staviti ostatak da pečemo. I sada ćemo u ovaj ostatak dodati, evo, da ispečemo još ove dvije korice. Moram da napomenem da sam ja koristila isti pleh koji sam i malo pre, znači samo sam skinula ovaj deo sa papirom, stavila novi i to je sve. Nisam znači ništa prala, jer nije bilo potrebe, nije ništa zagorelo, imalo je papir za pečenje. Evo, samo ćemo ovako blago da ga poravnamo. To ne mora ni da bude savršeno ravno, jer će ona sama tokom pečenja naći svoj put. U međuvremenu, dok smo mi ove korice ispekli, naš fil se prohladio. I ovo sada ide u rernu na 180 stepeni 15 minuta. A u međuvremenu ćemo ove ispečene kore, evo skinut ćemo im sa strane papir za pečenje. Obožavam ove ovakve korice sa lešnicima, bez brašna, uvek su mi najljepše. Samo budite nežni sa njima, baš zato što nemaju brašna. One su vrlo osetljive. A miris ovih pečenih lešnika je neverovatan. Moram da vam ispričam jednu anegdotu sa ovom reformom. Reforma je kod nas na stolu uvek i za svaki rođendan. Znači, ovo je torta koja je pod obaveznom. Ako bude neka druga, to je okej. Ali ovu tortu pravim već godinama, uvek bude ista ova.
ćemo i ovu. I evo, sada ćemo ih, vidite kako su one tanke, sada ćemo ih još malo prohladiti. Ukoliko se negde pokidalo nešto, samo ćemo dodati, jer će se to svakako sa filom sve zajedno istopiti. I evo ga, poslednje 2 korice su nam spremne. Samo ćemo ih takođe izvaditi i ohladiti i onda smo spremni da filujemo našu tortu. Po istom principu skidamo, takođe opet vrlo pazići da ih ne oštetimo jer su jako nežne. Ali kao što rekoh, i ukoliko se nešto pokida, to se neće ni videti kada se bude nafilovalo, tako da ne brinite. One su jako tanke inače. Ništa, sada ih ponovo ostavljamo da se dobro ohlade i onda ćemo da filujemo našu tortu. Fil nam se blago prohladio, nije u potpunosti, ali u ovom momentu želim da ga izmiksam kako bi još bio kremastiji i vazdušastiji. Nećemo dodavati ništa, samo ćemo ga malo umutiti mikserom. Vidite, on je samo malkica promenio boju i to je to. I evo, fil nam je sada u, vidite, ovom stanju. On će se još svakako stegnuti, zato što je bio možda samo nekih sat vremena u frižideru, ali sada je pogodan za mazanje. Uzimamo podlogu i stavljamo prvu koru. Ova moja podloga je 8 inči. Ja neću meriti, ja ću ovo odokativno stavljati, otprilike po 2 ove špatule. Nemojte da se zavarate, na trenutak će vam delovati da je ovo malo fila, ali nije, verujte mi, svi ovi slojevi su savršeno izbalansirani i nije potrebno dodavati više fila. Za moj ukus nije potrebno dodavati ni šlag između, jer na ovakav način pripremljena torta sa ovako skuvanim žumancima na pari, ona može da stoji mnogo duže u frižideru od svih drugih torti, a što duže bude stajala, ukus će joj biti sve lepši i lepši.
Ukoliko niste probali ovu tortu, ja vam je toplo preporučujem da je probate i onda ćete shvatiti zašto kažu da je reforma kraljica naših domaćih torti. A ovaj recept je recept koji ja već godinama pravim i on je sastavni deo mog kuvara, tako da neću ga sigurno menjati jer je odličan. Za kraj ćemo ostaviti samo malo fila sa kojim ćemo zatvoriti ivice jer ćemo staviti da se stegne, a ne želimo da se torta suši. Moj predlog je da ukoliko možete i da je ostavite preko noći da se ona dobro ohladi, jer je njoj svakako potrebno da se ona dobro ohladi i onda ćemo tek sutra da je otvorimo i da je dekorišemo. Evo, ona ovako pripremljena sada ide u frižider na hlađenje i sutra ćemo da je otvorimo i da je dekorišemo. I evo ga, naša torta se stegla. Vrlo je čvrsta. Sada ćemo samo pažljivo da skinemo ove ivice i da vam pokažem kako ona izgleda. I ona je sada spremna za dekoraciju. U početak ćemo sipati jedan deo mleka da zakuva, a ovih 40 grama gustine ćemo pomešati takođe sa mlekom. U ovih 40 grama gustina ćemo dodati i jednu kašiku Neskvika. I sada ćemo sve ovo samo dobro da izmešamo kako bi razbili grudvice u ovom gustinu. Moram da napomenem da šećera nećemo stavljati u ovaj fil, zato što je Neskvik sladak, ali i čokolada je slatka, a želimo da napravimo balans da nam ne bude torta previše jaka, da bude čokoladna, a obzirom da se radi o mlečnoj čokoladi u filu, ne želimo da bude preslatka. Ovom mutilicom da budem sigurna da su se razbile sve grudvice od gustina. Neskvik ovde neće stvarati nikakve grudvice. Kada smo sigurni da smo razbili sve grudvice, sada ćemo preručiti. I evo ga, sada ga miješamo konstantno. U ovom filu nema jaja, pa mu samim tim neće trebati mnogo vremena da se on skuva, ali je potrebno da se onako fino zgusne. I obzirom da se radi o gustinu, a ne o brašnu, neće se stvarati, vidite kako je on već gladak, tako da nije potrebno da se posebno
dorađujem mikserom. I on će vam možda na prvi pogled delovati da je malo ređi, ali mi ćemo u njega dodati čokoladu. I čokolada je ta koja će još dodatno odraditi posao i koja će još dodatno da stegne ovaj fil. Gasimo ga i sada u njega dodajemo ovu našu kvalitetnu mlečnu čokoladu. Nastavljamo da mešamo dok se čokolada u potpunosti ne istopi. Znači, čokoladu topimo van vatre. Ja sam moju ringlu ugasila, samo eto. I čokolada nam je u potpunosti istopljena, krema nam je totalno glatka, sada ćemo je preručiti u drugu činiju. I sada kremu preručujemo u zasebnu činiju. I sada ćemo ovu kremu samo da prekrijemo providnom folijom. Dobro da je ušuškamo kako se ne bi stvorila ona kožica odozgo. I krema sada ide na hlađenje, a mi ćemo u međuvremenu da napravimo kore. Došlo je vreme da umutimo koru, znači prvo ćemo sipati belanca sa šećerom i to ćemo sada dobro umutiti. Belanca smo penasto umutili, a onda ćemo im dodati i ova dva žumanca. Samo ćemo blago. Ovu smesu ostavljamo sa strane i sada ćemo pomešati ove suve sastojke. Evo ga. Sve suve sastojke smo ubacili u ovu mešavinu, a zatim smo onda dodali ulje, mleko i šot espresa. Razlog zašto ide vrući šot espresa ili vrući šot instant kafe je taj da bi istakao ukus ove čokolade. Tako da blago smo samo sve to promiješali i evo vidite kakve je teksture. Znači nije previše gusto, a ni retko. I ovde smo premazali puterom pleh, a zatim smo stavili malo brašna kako se ne bi zalepilo i sada sipamo. Ono što ja uvek volim da uradim je ovo, kako bi izašli svi mehurići, i sada ide u rernu na 180 stepeni, nekih 25 do 30 minuta, ali reći ću vam tačno koliko sam je pekla i naravno proveravat ćemo sa čačkalicom, jer u stvari ovo je jedna kora, a onda ćemo je preseći na 2 ili 3, zavisnosti od toga koliko će ona da naraste. I evo ga, 30 minuta kasnije, naša kora je pečena. Kako znamo da je pečena? Tako što ništa ne ostane na čačkalici. Uvek, pogotovo ovako deblje kore, uvek proveravamo na ovaj način. I sada ću vam pokazati još jedan trik za ovu, a i za svaku koru koja je deblja i koju ćemo rezati na nekoliko delova. Šta da uradimo kako bi ona zadržala tu svoju sočnost. Ovo je prava čokoladna kora.
I sada ćemo izvaditi ovu našu koru. Samo polako, pošto je ona i dalje vrela. Ovako ćemo pripremiti jednu providnu foliju. I zatim ćemo ovu koru preručiti na providnu foliju. A onda ćemo polako skinuti i ovaj poklopac. Naravno, ovo preručivanje zavisi od toga kakav je vaš pleh. U mom se odvaja dno. I vrlo bitan postupak, sada ćemo ovako vruću koru da dobro ušuškamo. Ostavit ćemo je ovako ušuškanu da se ona u potpunosti ohladi. To znači da će ona sada sačuvati u sebi sve te svoje sokove. Evo, dodat ćemo samo još jedan sloj ovoga kako ne bi ušao nikakav vazduh. I ona će u međuvremenu biti toliko sočna da neće ni morati da se natapa. Ali mi ćemo ipak to uraditi. Svakako smo je okrenuli da ovo što se podiglo da bude na donju stranu kako bi se ona izjednačila. Ostavljamo je da se prohladi i dok nam se fil hladi, hladit će se i kora, a onda ćemo da je režemo i da filujemo našu čokoladnu tortu. Evo ga, čokoladni fil nam se prohladio. Sada ćemo samo da ga dobro izradimo mikserom. I sada ćemo samo blago izraditi ovaj omekšali maslac. A zatim ćemo mu dodati i naš čokoladni fil. Ukoliko želite da vam fil bude tvrđi, to jest ukoliko vam je potrebno da torta bude ispod fondana ili čega god, dodajte još jednu kašičicu gustina, ali ja ne želim. Ja želim da ovaj moj fil bude onako, puter će njega dodatno još stegnuti, ali ja želim da bude onako fin i kremast. Ali ukoliko vam je potrebna čvršća torta, samo dodajte još jednu dodatnu kašiku gustina u ceo ovaj fil i onda ste rešili problem. Evo vidite kako nam je tekstura. Fil se već dovoljno stegao. Naravno, on će se još dodatno stegnuti u frižideru i sada ćemo da filujemo našu tortu. I evo ga, da vam pokažem. Sada ćemo samo da pomešamo mleko, ovih 100 ml mleka sa ovom jednom kašikom Neskvika. Mleko je mlako kako bi se Neskvik bolje promešao. I ništa. Ovo sada čeka. A mi ćemo sada da otpakujemo ovu našu koru. Divna je. Samo da znate, ona je već sada toliko sočna. Ja ću samo skloniti malo ovaj površinski deo. Ću uraditi i sa ove druge strane. Ovo je, eto, stvar mog ukusa, jer u ovom slučaju će onda svaka kora biti u mogućnosti da upije savršeno sve sokove.
I evo ga. To ćemo uraditi i sa ovom gornjom površinom. Samo ćemo ovaj gornji sloj da skinemo. Ne morate sve, dovoljno je samo da se ovako blago otvore ove pore kako bi fil što bolje mogao da uđe u ovu tortu. I režemo je na 2 kore. Samo da vam pokažem, pogledajte, ona je već sada toliko sočna da bukvalno nije potrebno da se natapa. I evo ga, samo ćemo da podesimo obruč na veličinu ove naše torte. Da vam kažem, ovde obruč nije ni potreban, ali eto, ja ću ga staviti samo i jedino iz razloga da bi mi bilo jednostavnije. I sada ćemo ovako 1/2 ovog mleka da sipamo i blago da namočimo ove korice. Kažem, ovaj proces uopšte i ne morate da radite ukoliko vam je potrebno da vaša torta stoji duže. Ali eto, ja želim da ona bude baš čokoladna. I stavit ćemo 1/2 fila. Ove kore ste mogli da isečete i na 3 dela, pa da ona bude i još da budu 3 korice, ali eto, ja sam nešto zamislila da budu samo 2 i da izgleda onako bogato, da se osete ti slojevi bogato i čokoladno. Samo ćemo blago da poravnamo. I sada stavljamo drugu koru. Samo ćemo ovako da je pritisnemo. Znate šta, pošto su ove naše kore toliko sočne, ja sam odlučila da ne potrošim svo ovo mleko, već samo malo. Ne želim da budu previše. Ove kore sam već isprobavala i znam koliko budu lepe. Ali eto, mogu da kažem, mislim da vam je i 50 ml mleka više nego dovoljno za natapanje istih. I sada ćemo staviti jedan sloj ovako kreme odozgo, a ostatak ćemo ostaviti za dekoraciju. Ova torta je vrlo jednostavna, vrlo brza, a prava čokoladna, onako efektna, sočna, divna. Verujte mi, svaki ljubitelj čokolade će biti oduševljen baš sa ovom čokoladnom tortom. Ona sada ide u frižider na hlađenje,